Okej, okay, treće vreme. Dakle, evo nas. Počinjemo sa dosta važnom stvari, a to je povratna sprega. I tu treba da raščistimo neke pojmove, šta, zašto, kako. Dakle, kako smo mi došli uopšte do priče o povratnoj sprezi i zašto je meni to potrebno, jer to nije meni u opisu radnog mesta. Evo ovako, ja imam nekakve funkcije prenosa. I čekajte, ajde ovako, da sistematizujemo celu stvar. Recimo, da bude bug primjer. I u tom bug primjeru kažem ovako, ja imam, na primjer, 1 sa 1 plus s na kvadrat LC. Dakle, ovo je jezgro tih svih funkcija prenosa, 1 kroz karakterističnu polinom, međutim, to ne odgovara baš sa svim istini, jer mali gubici naprave da to bitno drugačije izgleda. Međutim, ono što je meni važno, važno mi je da ovde sa Vin scaling faktorom meni dolazi moja upravljačka promenljiva D-hat. Onda će mi doći i outhat promenljiva sa scaling faktorom koji je minus SL. Dakle, minus SL se množi sa ovim. Dakle, ovde je plus, ovde je plus. Ti plusevi su mi dosta važni za dalje tog priče. I ovde će mi biti D0. I na taj D0 scaling faktor mislim da sam korektno reprodukovao ono što sam izvodio ranije, koliko se sećam, gotova je formula. Evo ga i evo neka ovde bude plus, Vein hat se množi sa D0 i to sve se sabere, ide ovde u ovu funkciju prenosa i sad šta je problem? Problem u tome što odatle vam izlazi ono što ne želite. A to što ne želite je V out hat. Dakle, vi ne želite da vam se izlazni napor menji. Želite da V out hat bude jednako 0. I šta onda uradite? Onda uzmete i ovde zatvorite povratnu spregu. I ovde stavite nešto što se zove kompenzator GOS, mi ćemo ga zvati kompenzator zbog kompenzacije. I cilj je da kad zatvorite povratnu spregu, ovo V out hat, cilj je V out hat da bude jednako 0. Da li to može? Može, kako da ne. Uzmete pa stavite ovde da vam GOS bude beskonačno. Prema tome, šta god bilo ovde, izgenerisat ćete nekako upravljanje koje će da vam ubije V out hat. Jeste, pod pretpostavkom da je cela stvar stabilna. Dakle, uvek vam veliko kružno pojačanje, ako je sve stabilno, generiše da ta kontrola, rezultira da ta kontrolisana promenljiva bude jednaka nuli. Dakle, da imate poremećaj u sistemu koji je jedna, da imate grešku posmatrane, upravljene promenljive koje je jednaka nuli. Šta je problem? Problem je što ovo ne možete napraviti beskonačno, bez utice na stabilnost. I onda morate da radite raznorazne kompromise i morate da pravite da ovo G ne bude samo neko jako veliko pojačanje, već da bude frekvencijski zavisno kako biste obezbedili stabilnost. I to je tema kojom ćemo se baviti narednih nekoliko časova. Dakle, odakle je ušla povratna sprega u priču? Naravno, kada su vam GADS-ovi funkcije prenose sensu, bilo šta što je pozitivno i negativno nema smisla. Jer pozitivno znači veće od nule, negativno znači manje od nule, kompleksni brojevi nemaju relaciju poređenja. Prema tome, pozitivna i negativna povratna sprega ovde su u bilo kakvom praktičnoj primjeni kao pojmovi besmisleni, zato što se radi sa funkcijama prenosa koje su kompleksne, te stoga ne može da se definiše relacija poređenja. Ok, ali ipak, ajde da uradimo jedan korak nazad. Da se vratimo na rezistivna kola, i kod tih rezistivnih kola još uvek ima smisla pozitivna i negativna povratna sprega. Ajde da pogledamo prvi primer negativne povratne sprege, ovo stavljam namerno pod navodnike, ona je do duše negativna, jer je po petlji kružno pojačanje ima fazu pi. Evo ga ovde jedno sumiranje, čekajte, nisam lepo napisao suma, da vidim, otprilike sam smislio kako bi to trebalo da izgleda, pa da vidimo kako će zaista da izgleda, evo ga suma, nije ništa bolje nego prošli put. Ovde neka bude pojačanje A, dakle to je rezistivno pojačanje, ovde će da bude izlaz. Ovde će da bude minus, zato kažem da je negativna povratna sprega, ovde će da bude plus. Neka ovde bude x kao ulaz, neka ovde bude beta, i neka ovde bude izlaz y. Dakle, da malo podignemo nivo abstrakcije, da ne moraju da budu samo napori i struje, nego nešto, nekakve veličine. Jedna od tih veličina je d-hat, recimo. Nije napor, nije struja, ali postoji u našem sistemu upravo. Ok, ja mislim da jednostavnije kolo niste mogli da vidite, to je nekada pokojni Caja počinjao predavanje iz elektronike 1 sa tim kolom i to je bilo ovako vrhunac mistifikacije. Evo ovako, ja inače mislim da je naš posao da demistifikujemo, a ne demistifikujemo. I sad, možete li, kaže, aha, ovo je negativna povratna sprega, možete li da analizirate kolo?
odnosno sistem. Da kaže negativna povratna sprega, zašto? Zato što kružno pojačanje ima fazu pi, doduše ovo je rezistivno, ovo a je samo broj, dakle to možda bude 1000, 10.000, 100 nešto, beta isto tako nekakav broj. I onda u tom slučaju kažete to će bude stabilno, pa ako je to stabilno šta ima? Imam da y jednako, y je jednako a puta, puta šta? A puta x, a šta mi dođe odavde, znači bit će x minus, dakle dolazi na minus, beta y, beta y. I sad vam ne treba neka mnogo velika matematika, ovde ništa nije od s, dakle nema nikakvih podrazumevanja od s ili tako nečega. Ne treba vam velika matematika koja će reći da y 1 plus beta puta a, dakle kad ovo izmnožite, ajde neka bude da je to jednako ax minus beta a y, dakle, to će biti jednako a puta x, odnosno da će y da bude jednako a sa 1 plus beta puta a puta x. Ok, baš. Poznata stvar, poznata formula, radili to na drugoj godini ETF-a, svi su beskonačno srećni kad ovo vide, kaže, ja, da, to je negativna povratna sprega. So what we did? Pa ništa, šta sam ja ovde podrazumevao? Podrazumevao sam da je a realan broj. Podrazumevao sam da je beta realan broj. Jel' tako? Podrazumevao sam da je a veće od nula, podrazumevao sam da je beta veće od nula. Dakle, ovo da su realni nisam rekao, ali još kako tako mogli ste da nazvite. Da su pozitivni nisam naglasio, ali opet ste pretpostavljali, nekako ste osjećali to. Ok, sve u redu. Kakve veze ovo ima sa nama? Prvo, imate sistem koji je bez povratne sprege. Kako izgleda sistem bez povratne sprege? Raskinete povratnu spregu, ne vraćate ništa. Ako ne vraćate ništa, onda je taj sistem samo a. I onda imate x koji ulazi, imate y, a taj y je jednak a puta x. Dakle, koja je razlika, šta nam je napravila povratna sprega? Povratna sprega nam je pomnožila funkciju prenosa u slučaju koju imate u slučaju da nema povratne sprege sa 1 sa 1 plus beta a. To je to. To 1 sa 1 plus beta a nam je modifier. Dakle, to nam je neka funkcija prenosa koja vam modifikuje onu funkciju prenosa koju biste imali u slučaju da nema povratne sprege, da ste jednostavno ovaj minus isključili, da ste ovde presekli, da ništa ne vraćate nazad. Ok? To je to. Baš. Ovo je sve bilo jasno, ovo je sve bilo pravolinijski, nije bilo nikakvih problema i vi se pitate zašto vam pričam stvari koje da vam znam. Ali postoji druga tabla, a na drugoj tabli će da bude PPS. Pozitivna povratna sprega i nju prvi put pričamo ovde na ovaj način. Evo ovde opet ide sumiranje. Ok? Ovde će da ide plus, ovde će da ide x, ovde će da ide opet naše a, pod istim pretpostavkama koje smo imali ranije, onda će ovde da ide beta, pod istim pretpostavkama koje smo imali ranije, evo ga, jednu stvar sam neslučajno već namerno zaobišao, dakle ovde će da bude y, e sad vidite šta je razlika. Razlika će biti što ovde neće više biti minus, nego će biti plus, dakle ovde je plus umjesto ovog minusa. Dakle, gde je razlika? Razlika je samo u jednoj stvari, dakle nema ovde minusa, već je tu plus. Ok. So, šta se događa s tim? Ništa, pa zezam, ja sam to tako. E, ok. Šta je? Y je jednako a puta ono što je na ulazu a. A na ulazu a je x plus, plus beta puta y. Ok? Što je jednako ax plus beta a y. Ok? Dakle, y pred zagradom, 1 minus beta puta a je jednako ax, odnosno y je jednako a sa 1 minus beta puta a puta x. Ok, baš, to je to. Sve smo završili. Iste pretpostavke važe. Dakle, i ovde će da mi važi da mi je a i beta su realni brojevi. Takođe, sam smatrao da je beta veća od nule i da je a veća od nule. To je to. E sad, opet imam da mi se funkcija prenosa sastoji iz a, odnosno onog direktnog prenosa koji bih imao kao da nema povratne sprege i modifiera, ali je taj modifier zapravo promenjen, nije više 1 plus beta, nego je 1 minus beta, ništa tako. Ok. Hajde da vidimo sada kako nam taj modifier izgleda u funkciji od beta a. Dakle, taj modifier vam izgleda, dakle, kako ću da definišem taj modifier, hajde da dovedem slovo m. To sam ja sad izmislio naziv modifier, dakle inspiracija trenutka. Ja ću da definišem taj m kao 1 sa 1 plus beta puta a. I od čega je to funkcija, vi ćete kažete od beta i od a. Međutim, ja ovde beta i a ne vidim nezavisno. Ja od njih vidim spakovane u jedan parametar. Pa pošto je već to tako,
Ja ću mogu da kažem ovako, evo ovde, mogu da nacrtam, ovde će biti m. Ovde mogu da stavim da je beta puta a. I sada kada je beta puta a jednako nuli, tad nemam povratne sprege i nalazim se u jedinici, a onda posle toga opada kao otprilike 1 sa x. Dakle, to je kao kada 1 sa x odsečete, dakle kako izgleda funkcija 1 sa x, ovako, ovako, nije baš lepo nacrtano, pa je ovde 1, kao kada ovaj deo isečete od 1 sa x. I evo sad da nacrtamo taj deo koji isečemo od 1 sa x. I to će da sintetski teži nulu. To je to. I to je taj naš modifier kako mi modifikujemo funkciju premise. Ok, samo sekund da ja nešto resetujem moj monitor da vidim sebe kako ide snimanje, pošto se ugasio sam. Ok. Sljedeća stvar je da to isto uradimo u ovom slučaju. I sad, ovo je pozitivna povratna sprega. Tu ću vam ispričati svašta. Ispričat ću im to ne može. Što ne može? To je nestabilno. Čekaj polako, da vidimo da li jeste, da li nije. Ako jeste, zašto jeste, ako nije, zašto nije. Hajde vidimo šta se događa sa modifierom ovde. Kako izgleda taj modifier? Vidite, modifier, kad uzmem da nacrtam ovde, evo ovako, m, i neka mi ovde bude beta a. Naravno, kako ću definisati modifier? Opet ću ga definisati kao 1 sa 1 minus beta a. Dakle, to je ono što mi menja funkciju direktnog prenosa kada zatvorim povratnu spregu, dakle, pomnožim sa tim faktorom. Aha, prva stvar koju vidite je, ovdje imamo problem ako je beta a jednak 1. Dakle, beta a treba da bude različito od 1. Evo ga ovde beta a, neka bude 1. Šta će bude u slučaju da vam je beta puta a jednako 0? Beta a jednako 0, evo se ovde, nalazimo se na jedinici. Onda, kako beta a raste, to vam je efekt pozitivne povratne sprege. Vama pojačanje raste, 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 jer ulazite u singularitet. Kao što rekao, ista priča kao onaj 1 sa x, samo što sam ovaj 1 sa x ovde ružno nacrtao, sve ću pokušam da ga lepše nacrtam. Ajde da vidimo 1 sa x kako to ide. Ajde, otprilike ovako, ovde će da bude 1, ovde će da bude minus 1, minus 1. I to otprilike ovako izgleda i ovde otprilike ovako izgleda. I sad šta je bilo? Aha, ovde imam shiftovano u ovom prvom slučaju, dakle taj prvi slučaj neka bude cijan slučaj, u tom slučaju ja imam vertikalnu osu koja je izvučena otprilike ovde i izvlačim ovaj deo krive. Međutim, ovde sada se 1 minus beta a stvari se menjaju. Zašto se menjaju stvari? Menjaju se stvari što jedinica ostane jedinica, međutim beta a menja orijentaciju. Pa u tom slučaju, taj slučaj će biti ovaj m, ja zapravo hvatam, nisam lepo nacrtao, ovaj deo ovde. Dakle, idem na suprotnu stranu, sa beta a. I sad, gde smo? Sa nulom ja imam 1, onda posle toga idem na gore, čekajte, nacrtam to što ide na gore. Ono što mislim da sam loše uradio, loše sam uradio ovo, tu treba da bude crna linija, jer to je jedinica. A ono gde je problem? Problem je u tome što ovaj m se računa sa osom ovako, a jedan i drugi imaju referentnu tačku ovde. Ok? To je to. Dakle, ovaj krene na gore m. I onda se događa nešto čudno. A to je nešto čudno što se događa, sa sreće da sam ostavio dole parče tabla. To je da kada beta a preskoči jedinicu, vama imenjavac postaje negativan. A je onakav kakav je bio, pretpostavljen pozitivan, i vi imate karakteristiku koja izgleda kako je ovde i nacrtano. To je to. Je li ovo matematika? Jeste. Je li to matematički korektno? Pa hajde, probajte, nađete da je negde nekakva greška. Dakle, sve mi je na bazi funkcije 1 sa x, dobro sam u početku radio jedinicu crtao strelici, sad sam greškom nacrtao strelicu, sad ćemo da vratimo. Jedini problem je u tome što vam ovo kažu, ne, to je nemoguće, to... Onda kažete, čekajte polako, ali mislim, to kaže matematika, kažu, ne, probaj to da napraviš, vidjet ćeš da to nije stabilno. Polako, zašto nije stabilno? Šta ovde ne valja? Jel ne valja matematika, jel ne valja model, šta nije? Model ne valja, ali polako. Hajde vidimo, dakle, ovo je matematika koja vam je potpuno jasna. Hajde vidimo konkretan primjer. Konkretan primjer je vrlo jednostavan. Beta neka bude jednako 1, a neka bude jednako 2. Beta puta a je jednako 2.
Šta mi je modifier? M će mi na desnoj tabli biti 1 sa 1 minus 2, što je jednako minus 1. Odnosno, moje ukupno pojačanje je minus 1. To prevod znači ovako, da ja imam situaciju gde ovde, recimo, mogu da stavim A. Onda imam, nešto mi dođe na ovo pojačanje, to pojačanje prođe, polako, šta će to da dođe? Dakle, ovde je y, ovde će da bude takođe y. Dakle, a plus y puta a, znači a plus taj y koji mi se vratio, y, je li tako, puta a, dakle to da pomnožim, puta 2, a je jednako 2, to sam već rekao, beta je jednako 1, to sam već uračunao kad se vratio, vratio sam y, je jednako čemu puta a puta 2 je jednako y. Prema tome, 2a plus y, pardon, plus 2y, plus 2y je jednako y, odnosno 2a je jednako minus y, odnosno y je jednako 2, pardon, nije 2, nego minus 2, što je poenta. Jednako minus 2a. To je to. Čekaj, problem. Dakle, modifier je minus 1, sve se slaže. A, šta može da bude A? Neka bude 1 milivolt. Ako je tu 1 milivolt, šta će da vam bude Y? Y će vam biti minus 2 milivolt. Minus 2 milivolta vam se vrati ovde. 1 milivolt minus 2 milivolta je minus 1 milivolt i taj minus 1 milivolt kad prođe kroz pojačanje. Dakle, konkretan sistem koji sam vam dao kao primjer je izgledao ovako. Evo da vam pojednostavim analizu. Ovde se piše dvojka, ovde je jedinica, pa pošto je jedinica, ne treba ništa da se piše. Dobijete sve što ste očekivali. Ne znaš šta je ovde problem? Problem je što malo vam čudno izgleda. Ovde je plus, dakle, taj 1 milivolt kao nekakav pozitivan napon je došao na plus sa birača. Iz plusa sa birača je došao na pozitivno pojačanje. Okay? I onda je, na neki način, to pozitivno i pozitivno postalo negativno, da biste vratili negativno, i kada ste vratili negativno, sve je kako treba, matematika se potpuno slaže. Jeste malo čudno da su vam sve plusevi u sistemu, nigde nema minusa, ovde imate nekakav minus, pa još ajde, kako tako može da se podnese. A ovde imate pozitivno pojačanje, pozitivno beta, pozitivno ulaze na sabiraču, i vam odjednom vam ispadne negativan modifier i ispadne vam negativan iznos. Jeste čudno, ali matematika kaže to što kaže i nešto krupno ne valja. Šta tu ne valja? Ok. Sada ćemo da se vratimo na staru šemu. I kada se vratimo na staru šemu, malo ćemo da promenimo. Dakle, beta će i dalje da ostane beta. Dakle, beta će da ostane nešto što je nekakav realan broj. Ali a neće biti a, nego će biti a0 sa 1 plus s sa omega t. Dakle, jednopolna funkcija prenosa pojačavača. Ovde nije više a, nije više 1 milivolt, ovaj plus ostaje samo plus, plus, e da, ostalo je još nešto da vam napomenem, ovako. Ovo je konkretan primjer koji je bio ilustracija kako dobijete sa svim pozitivnim elementima u sistemu negativni izlazni napon. I ako vas to ne zbunjuje, onda ne znam šta da vam kažem. Nisam siguran, uradio sam najbolje što sam mogao sa namerom da zbunjuje. Šta je ono što sam zaboravio da vam kažem? Zaboravio sam da vam ispričam da vam ovde leži Barkhausenov kriterijum. Šta vam kaže Barkhausenov kriterijum? Barkhausenov kriterijum vam kaže u ovom sistemu, ovako, kada imate singularitet. Imate singularitet kada je 1 minus beta puta a jednako 0, odnosno kada je beta puta a jednako 1. Ok? To je to. Na ovo ću se vratiti malo kasnije kad izanaliziram ovaj sistem koji sam napisao gore. Dakle, beta a jednako 1 vam pravi izlaz jer imate beskonačno pojačanje, čak i u slučaju da nema nikakvog ulaza. To je ono što vam tvrdi Barkhausenov kriterijum. Ništa više. Ok? Vratili smo se sada, podsjetio sam vas na Barkhausena. Ok, šta ćemo da uradimo ovde? Ovde ćemo da uradimo istu priču. Da obrišemo ovu prvu analizu. Da obrišemo ovo rezistivno. Da obrišemo značenje modifera. Taj modifer ćemo se malo kasnije vratiti na njega, pošto će nam on biti jako važan da nam objasni funkcije prenosa u zatvorenoj sprezi. I hajde da vidimo sada. Evo ga. Ok. Šta će da se desi kada ovde promenimo model pojačanja i model pojačanja će biti a0 sa 1 plus s sa omega t. Dakle, sve isto,
samo sada više nismo u domenu realnih brojeva. Nema više pojma negativne povratne sprege i pozitivne povratne sprege. Međutim, ja i dalje ostavim ovde naziv, čisto da biste videli koliko su pogrešni i šta se tu zapravo događa. I sad, hajde da vidimo šta će da bude. Vidjet ćemo sledeće. Dakle, dobro, šta imam ovde? Imam funkciju, ovo neka bude AODS. Okay. Da napišemo to kako treba, to će biti AODS. I šta ću imati? Imaću dy od s jednako a od s puta, šta je na ulazu toga, x od s, ovde je bio minus, minus beta, koji nije od s, dakle za sada neka bude tako, puta y od s. Dakle, beta je čisto realan broj. Okay. Šta ću da uradim? Uzmem da izmnožim to, dobit ću dy od s jednako, pardon. Ajde da napišemo još jedan korak. O čemu sam razmišljao? Razmišljao sam o tome da ovo napišem kao a od s puta x od s minus beta a od s y od s. Kad uzmete to prebacite, bit će y od s pred zagradom od 1 plus beta a od s je jednako a od s x od s. Odakle? Imamo sada funkciju prenosa koja će biti izlaz y od s kroz x od s. I ovo je funkcija prenosa u zatvorenoj sprezi, koja će biti jednaka pa isto što smo imali ranije potpuno ista algebra, samo što su sada objekti matematički drugačiji. To će biti a od s sa 1 plus beta a od s. Ok? To je to. Što je jednako? E sad mogu da zamenim to a od s. Uzmem i zamenim. Nemojte, bit će poenta, nemojte da bežite sad odmah. 1 plus s sa omega p, a ovo će biti 1 plus beta, što je realan broj, a ovo će biti a0 sa 1 plus s sa omega p. Dobro je nekad zameniti brojeve. Kad uzmemo i zamenimo brojeve, pomnožimo sa 1 plus s sa omega p, dobit ćemo a0, a ovdje ću da dobijem 1 plus s sa omega p plus beta a0. A sad ovo treba da svedem na kanonični oblik. Dakle, y od s kroz x od s, naša reakcijska funkcija prenosa. Nju obično smo označavali ranije kao ar od s, ili closed loop funkcija prenosa, kada zatvorite spregu, a ona je modifikovana tako što je domnožena osnovna funkcija direktnog prenosa sa modifierom. Ok, to je jednako. E sad svodimo na kanonički oblik. A kanonički oblik je, gore će da bude, šta? Uzmem i treba da bude oblika kao ovo. Ovo mi je kanonički oblik. Pojačanje, pa onda da budu polovi spetljani na ovakav način. Uzmem i podelim sa 1 plus beta a0. Dakle, ovde će biti a0 sa 1 plus beta a0. Dole će mi biti, šta? Dole će mi biti 1 plus s sa onim sa čime sam delio, a to što sa čime sam delio je 1 plus beta a0, znači bit će omega p što množi 1 plus beta a0. Ok, to je to. Veoma jednostavno. Kakve ovo veze ima s nama? Pogledajte šta se desilo. Vama je funkcija prenosa promenila, vama je povratna sprega promenila funkciju prenosa. Imate funkciju reakcijskog prenosa i dobra funkcija sad. U toj funkciji se je promenilo i pojačanje. Kada stavite da je s jednako 0, vama je a reakcijsko od 0 jednako a 0 sa 1 plus beta a 0. Ok? To je ono što ste imali i u prethodnom slučaju, jedino se to sada odnosi za DC komponentu, odnosi se za frekvenciju koja je jednaka 0. Međutim, što se događa na drugim frekvencijama? Vi imate pol, evo ga ovde pol. I vi se pitate gde je pol, dakle kada vam je 1 plus s sa omega p 1 plus beta a0 jednako nuli. Jer kada je to jednako nuli, na toj frekvenciji će da vam eksplodira funkcija prenosa, imat ćete beskonačan odziv. Uzmete pa rešite i dobit ćete da je s jednako minus omega p 1 plus beta a0. I pogledajte šta će da bude. Desit će se to da, šta ste imali ovde? Kada vam je eksplodiravala ova funkcija prenosa? Za s koji je jednako minus omega p. Dakle, ako se nalazite u kompleksnoj ravni, ovde vam je j omega, a ovde vam je sigma, onda vam je pol za ovu funkciju prenosa ovde.
ok. Gde? Na minus omega t. Dakle, na negativnom delu realne osi. A šta se događa kada zatvorite povratnu spregu? Kada zatvorite povratnu spregu, vama beta je pozitivno, a nula je pozitivno, vama pol još više beži u levu stranu. Dakle, sistem je sve više i više stabilan. Dakle, pol se kreće na ovu stranu. Dakle, ovde će biti minus omega t, a recimo ovde će da vam bude, u konkretnom slučaju, minus omega t, što množi 1 plus beta a 0. Ok? To je to. I potpuno čista stvar. Dakle, kako zatvarate povratnu spregu, tako vama sistem postaje sve brži i brži, vama se pol sve više udaljava od zone nestabilnosti. Usput, ako je ovo sigma, pardon, istu stvar sam uradio i ovde, pa sam počeo da pišem sigma gore, pa sam prepravio u jot omega mnogo vremena, evo sad ćemo i ovde da prepravimo, dakle jot omega, a ovde neka bude sigma. Gde ste stabilni, gde ste nestabilni? Dakle, crveno neka bude nestabilno, dakle, ovo je nestabilno. Plavo neka bude stabilno, evo nas ovde. Dakle, polovi vam određuju stabilnost i vi vidite da sa povratnom spregom ste postali još više stabilni. Zašto? Zato što ste još dalje pobedili od zone nestabilnosti. Ok? To je to. E sad treba ovaj nesrećni primer koji fantastično funkcioniše u rezistivnim kolima, da vidimo kako funkcioniše kada stavimo jednoponu funkciju prenosa. Algebra će biti potpuno ista. Dakle, ima smisla da uradimo jednom ponovo, da vidite koliko je to glupo raditi ponovo. Zašto? Zato što je algebra funkcija prenosa ista bez obzira na to kakve su funkcije prenosa. Pa s toga nema baš nekog naročitog smisla da se to radi za DC slučaj i AC slučaj posebno i tako dalje. Što u ostalom ste već videli da vam je ista algebra funkcija prenosa i za fazorski račun, i za Fourierove redove, i za Fourierovu transformaciju, i za Laplaceovu transformaciju. Ok, evo, pozitivno, takozvana pozitivna povratna sprega. Šta ima? Ovo ovde je A od S. I opet imam poznatu stvar. Dakle, y od s je jednako a od s puta ulaz, a taj ulaz je x od s plus, ovaj put plus, ovde je bio minus. Beta neka ostane rezistivno, pa onda puta y od s. Odnosno, to kad izmnožimo, da bude poštovana forma kao i ovde što je bilo, to će biti a od s, x od s, plus beta a od s, y od s. Ok? Beta y od s, pred zagradom od, opet da ispoštujemo fizikaliju, pred zagradom od 1, pa sad neće biti plus, nego će biti minus, kada ovo prebacite na drugu stranu, beta a od s je jednako a od s, x od s. Odakle vam je reakcijska funkcija prenosa y od s sa x od s? Kad zatvorite funkcija prenosa, kad zatvorite povratnu spregu, kad uključite ovaj plus, kad povežete, nema prekida ovde, ovo je prekid povratne sprege, dakle će biti jednaka a od s sa 1 minus beta a od s. I to je to. A to je jednako, hajde sad uzmemo da zamenimo. Koliko je a od s? A0 sa 1 plus s sa omega t. Sa 1 minus A0 sa 1 plus s sa omega t. Što je jednako? Uzmete pa izmnožite sa 1 plus s sa omega t. Tako. A, to će da bude, čekaj, ovde svođeno na kanonički oblik odmah. Nije, odlično, tako će biti ovde. Dakle, to će biti A0 sa 1 plus s sa omega t, pa će onda biti još jednom minus a0. Ok. Malo sam ovde široko pisao, a mogu sam da napišem uže, a da sam napisao uže, to bi izgledalo na sledeći način. Čekajte, ajde da uradimo to. Fali mi beta negde. Sam sam zapisao, evo ovde beta. Samo onda, kada je već tako, da popravimo na ovde. Minus beta a0. Ok, dakle, y od s sa x od s je jednako a reakcijsko od s. Dakle, to je definicija reakcijskog pojačanja, isto kao i ovde.
I to će biti jednako. E sad ću da uradim još jedan korak, čisto da malo vas familiarizujem sa tim. Dakle, to je bilo A0. Dole izdvojim delove koji su realni, to je 1 minus beta A0. Dakle, A0 je realno, beta je realno, dakle A0 je realno, beta je realno, S nije realno, to je kompleksan broj. Dakle, i omega P je realno. Dakle, 1 minus beta A0, to smo izvukli, plus S sa omega P. Da svedemo na kanonički oblik, to nisam ovdje objašnjavao, pa nisam ni lepo objasnio jer nisam ni počeo da objašnjam, treba da se svede da vodeći faktor bude 1 ovdje. Dakle, to će biti sa A0 kroz 1 minus beta A0, a ovdje će biti 1, pa će onda biti plus S sa omega P što množi 1 minus beta A0. Ok? To je reakcijsko pojačanje. Znaš? Šta s njim? Koliko A reakcijsko od nula? A reakcijsko od nula je jednako A nula sa 1 minus beta A nula. Dakle, S je jednako nula. Dakle, to je reakcijsko pojačanje za DC komponentu. Zagledaj da napišem S je jednako nula, odnosno DC slučaj, da povežemo sa fizikom. Hajde vidimo gdje se nalaze polovi. Polovi su kada je 1 plus S sa omega P, što množi 1 minus beta A0, jednako 0. Odnosno, S je jednako minus omega P, 1 minus beta A0. I to je SP, dakle, frekvencija pola. Hajde i ovdje da označimo kao SP. I to je to. Dakle, ovo je uslov da bi ta D frekvencija bila frekvencija na kojoj se nalazi pol. Šta se događa? Pogledaj ovo. Uzmemo mi sada i vidimo što se događa sa rasporedom polova. Polovi, kaže ovako, ovdje je sigma, ovdje je atomika. Sve se događa na realnoj osi. Zato što, šta je ono što ću ja da variram? Ja ću da variram moje osnovno kružno pojačanje. Ja ću da variram beta puta A0. Dakle, u zavisnosti od beta puta A0 gledam gdje mi se polovi nalazi. Iako je beta, gdje mi se pol nalazi, nema ih više, samo jedan. Kada je beta A0 jednako nuli, onda mi se pol nalazi u minus omega p. Minus omega p. Dakle, tu je vaša frekvencija pola. Dakle, vaš pol je na negativnom delu realne ose i sistem je stabilan. Međutim, kako beta puta A0 raste, tako se vi približavate nuli. I ovdje imate pol za beta puta A0 koji je jednako 1. Šta se tada događa? Za beta puta A0 koji je jednako 1, vaš sistem je granično stabilan. Ups, prilično nezgodna stvar. Šta znači granično stabilan? Znači da niti je stabilan, niti je nestabilan. Ako imate neku oscilaciju, ostaće sa konstantnom amplitudom. Ako imate nekakav odziv, neki početni uslov, on će da ostane, ostaće potpuno ravna cela stvar. Konkretan slučaj, znate neki primjer granično stabilnog sistema koji ima polu nulu. Evo ga, jedan kondenzator koji visi u vazduhu. Šta se događa s njim? Pa početni uslov napona vam ostane večito. Druga alternativa je malo teže za pravljenje i ovo iscuri, ali se može videti, a ovo se teško može videti zato što imate veće gubitke u kalemu, kada imate kratko spojen kalem, imate istu stvar, imate granično stabilna sistema. Ovo su vam dva osnovna, najjednostavnija moguća granično stabilna sistema. Imate naravno i granično stabilne sisteme koji su kombinacija redno oscilatorno kolo, paralelno oscilatorno kolo itd. Ok, dakle, a inače redno i paralelno oscilatorno kolo su potpuno isti kada se vežu u kratak spoj, kad se vežu ovako. Dakle, ovo vam je najjednostavniji granično stabilan sistem koji je drugog reda. Ona dva su bila prvog reda. I šta se događa posle? Posle toga, kako beta puta A raste, beta puta A veće od 1, dobijete sistem koji je vrlo nestabilan. Evo nas ovde. Beta puta A, 0, je veće od 1. I tada je sistem nestabilan. A sistem je stabilan za ovu zonu ovdje, kada vam je beta puta A0 između 1 i 0. Dakle, kada je 0 sve u redu, kada je veće od 1 je
problematična situacija, vrlo smo nestabilni, a imamo i graničan slučaj. Graničan slučaj je kada se nalazi polukoordinat na početku, evo ga ovde, i u tom slučaju imate da je beta puta a nula jednako 1. I šta je iz ovoga izvedeno kao zaključak? E, iz ovoga je izveden zaključak, kaže, aha, ako je kružno pojačanje, ako je kružno pojačanje veće od 1 plus j nula, prvo što znači veće od 1 plus j nula, onda je sistem nestabilan, do duše. Tačno je da je sistem nestabilan, dakle nestabilan, čekaj, ja napišem to nestabilnom bojom, crvena je nestabilna boja, dakle nestabilan sistem je sistem, ali u pitanju je D sistem. Što ću čekati, nisam ovo napisao. U pitanju je ovaj sistem, ne bilo koji sistem, nego ovaj konkretan koji sam vam analizirao. Čekajte, imam neki pristojan crveni flomaster koji pristojno piše. Da probam s ovim. Nije. Je nestabilan. Za beta puta a nula koje je veće od 1. Ok. Šta kaže Barkhausenov kriterijum? Barkhausenov kriterijum kaže da sistem ima pol na frekvenciji kada je 1, i to da napišem nekom ekstra bojom, evo je ekstra boja, dakle Barkhausen, ovo je katastrofa, pol, kaže da imate pol funkcije prenosa, ako je 1 minus beta puta a od frekvencije pola jednako 0. To je jedino što vam kaže Barkhausenov kriterijum. U ovom konkretnom slučaju, za ovaj konkretan sistem, sistem jeste nestabilan ako je beta puta a nula veće od 1. Vodite računa da postoji razlika. Ovde vam je a od s, a a nula vam je DC pojačanje. I ljudi uzmu i ovaj zaključak izveden za ovaj pojednostavljeni, uski sistem, usko definisan sistem, generalizuju i kažu, ako je beta puta a nula veći od 1, to će da oscilo. Ovde ne oscilo ništa, ovde je eksponencijalna nestabilnost. To je jedna stvar. Dakle, ako preterate sa beta puta a, vi ćete da odletite po eksponencijalnoj krivoj u beskonačnost, u zavisnosti od početnog uslova može da bude plus beskonačno i može da bude minus beskonačno. To je to. I sad vidite šta je ono što je bio problem u prethodnoj analizi. U prethodnoj analizi je bio pojednostavljen model pojačavača. Pojačavač koji ne postoji. Pojačavač koji ima potpuno ravnu frekvencijsku karakteristiku od ovde do beskonačnosti. Pre ili kasnije, kako god da bilo stabilno, dobro DC pojačanje, neki pol će da se pojavi. Nijedan pojačavač vam ne pojačava od DC komponente do iznad gama zraka, nego nekada mora nešto da mu pridavi frekvencijsku karakteristiku. To što mu pridavi frekvencijsku karakteristiku će da napravi nestabilnost. Koliko god vama u jednom opsegu frekvencija koji je vama od interesa, gde su vaši signali koje dovodite, odvodite, vaš pojačavač bio divan, fantastičan, sa ravnom amplitudskom karakteristikom, bez značajnog unošenja faze, toliko će negde, na nekom omega p, da vam se pojavi pol. E taj pol, koji niste uračunali, jer vam nije važan u frekvencijskom opsegu na koji se fokusirate, hteli vi to ili ne, odnosno ne hteli vi to sigurno, će da vam napravi nestabilnost. Dakle, uvek imate nekakav parazitni pol koji se nalazi, sačuvajme Bože, gde. Vi se fokusirate na jednu oblast frekvencije. Recimo, interesuju vas da se bavite, ne znam, nekim signalima niskofrekvencijskim, biomedicinskim, koji su reda 100 Hz ili tako nešto, u vrh glave 100 Hz. Dakle, na takvim signalima, i onda imate na 1 MHz omega p, na primjer. Taj na 1 MHz, koji je koliko, 10 na četvrti puta dalje od vaše zone frekvencija, koje vas interesuju, će da vam napravi nestabilnost i vaše kolo će biti nestabilno. E, to je to. To je ono što vas čeka. To je ono što nama pravi probleme. Dakle, ovakva nemodelirana dinamika, vi napravite kolo koje divno izgleda, međutim, kada divno izgleda i kad ga povežete, neće da radi i bit će nestabilno. Ima još nešto. A to je root locus. Ja sam vam pričao root locus na energetskoj, ne na energetskoj, pričao sam root locus na analognoj elektronici,
I tu je pričan root locus na oscilatoru sa Wienovim mostom. Wien bridge, dakle, to je analogna elektronika. Sjetite se toga, dakle, ovdje piše Wien. Metod se zove root locus, koji se još zove Evans po njegovom pronalazaču koji se zove Walter Evans. A taj metod vam je izmišljen 1948. Dakle, nalazimo se maltene na pola 20. veka. Dakle, nije baš da vam pričamo samo nešto iz preistorije ovdje na fakultetu. Taj root locus je uprogramiran. I sad hoću to da vam za preostalih 4-5 minuta ispričam kako izgleda u praksi. Dakle, evo nas i šta taj root locus radi? E, sad polako, šta root locus radi? Root locus vam analizira jedan specifičan sistem. Kako izgleda taj specifičan sistem? Specifičan sistem koji root locus analizira, imamo ovdje dovoljno prostora za to, izgleda na sljedeći način. Imate neku funkciju prenosa HLS. Ovdje imate konstantu proporcionalnosti K. Mi ćemo na ovu šemu da svodimo sve sisteme koje analiziramo, to je takozvano svođenje na tracking sistem, međutim polako, to je na sljedećem času tema. Ovdje neka bude sabirač. Taj sabirač ima ulaz plus i ima ulaz minus, jer je to uobičajeno u sistemima automatskog upravljanja da imate ovakvu strukturu. I sada vas zanima kuda će polovi sistema da se kreću u zatvorenoj sprezi kada ovaj K menjate. Dakle, to vam je root locus metod. To vam je Walter Evans razradio matematiku za to 1948. godine. Dakle, imate sistem direktnog prenosa, to je ovo H od S. Zatvorite mu povratnu spregu sa ovim konstantom, sa ovim scalarom k, i u zavisnosti od toga k, kako će da se menjuju polovi sistema. Kakve to veze ima sa nama i sa, na primjer, oscilatorom sa Wienovim mostom? Oscilator sa Wienovim mostom, sjećate se funkcije prenosa beta mreže. Da se vratimo na ekran, a na tom ekranu me zanima ovo. Evo me, na rootu kod mene i, naravno, octave i command line interface. Prvo što ću da uradim je da loadujem package, dakle tkg load control. Okay. I tu mogu da definišem funkciju prenosa. Dakle, kažemo help za neupućene tp. I evo, kako se definišu transfer functions, kako se rade konverzije itd. itd. Nešto sam od toga već radio. E sad, moja funkcija prenosa za beta mrežu kod oscilatora sa Wienovim mostom je bila s sa s na kvadrat plus 3s plus 1. Hajde da definišemo takvu funkciju prenosa. Dakle, neka bude duplo v od Wienovog mosta i neka ona bude jednaka transfer function, to je nije jeste transfer function, i onda prvo ide s, dakle 1, 0. To je sve crta normalizovano, piše normalizovano, a ovdje će da bude 1, 3, 1, što će reći sve to ima još, nije s, nego je s kroz omega p, ona osnovna frekvencija, on, 1 sa rc. Evo funkcija prenosa. E sad vodite računa da je to oscilator sa Wienovim mostom, možda ću vam posle nacrtati kako sistem izgleda, da se vratim nazad, koji ima pozitivnu povratnu spregu, by default. Opet koristim naopak termin pozitivnu, dakle vraćam na plus sa birača. Podrazumevani sistem je sa minusom sa birača. Vidim da li je to nacrtano. Root locus. Dakle, kad helpujem root locus, nije root locus, nego je locus. Excuse me, evo ga. Evo, jeste, fenomenalno, zapamtio sam. Dakle, evo ga, plus i minus. Kod mene je podrazumevano bilo da je ovdje bio plus. Prema tome, moram ovo h da mu promenim znak. Odnosno, nije h, nego je kako beše funkcija prenosa duplo v. Dakle, duplo v bude minus duplo v. Evo ga. I evo je promenjeni znak. I sad kažem samo r locus. I to je r locus od tog duplo v. I sad vidimo šta će, kako se menja. Minimum k, maksimum k i inkrement. Inkrement neka bude 0.01, neka minimum k bude 0, dakle to k vam je ono pojačanje, osnovno pojačanje pojačavača, i neka bude krajnje pojačanje 6. Ups. Sjetite se, excuse me, odnosno pogledajte predavanje iz analogne elektronike i sjetite se kuda su išle polove. Dakle, krene iz open loop poles, dakle to relativno slabo vidite u crvenu tačkicu zbog rezolucije, to nikad nisu lepo uradili ovdje, vi imate zero, sa zero neće da se vidi, open loop poles, evo ga jedan, evo ga drugi.
Zero se vidi čak, ali se vidi jedno, vidi se ovo, se vidi, moram da zoomiram, dakle, ali ko će posle da out zoomiram? Dakle, ovde se vidi nula, dakle, to mi je onaj skor. I sad pogledajte šta se događa. Idu jedan ka drugom, onda se sudare i onda se dvaje. Ok, to je to. Dakle, vidite da vam je root locus ono što sam vam pričao na analognoj elektronici. Međutim, sad imam drugačiju funkciju prenosa i ta funkcija prenosa, ajde da napišem kako treba sa velikim slovom h, i ta funkcija prenosa opet pišem normalizovano za omega p koji je jednako 1, dakle, bit će umjesto s, s sa omega p u ovim jednačinom. I to će da bude transfer function koji će da bude jedinice gore, a dole će da bude 1, 1. I evo je, funkcija prenosa. Dakle, ovo s vam je s kroz omega t. Ok, i sad hoću da uradim jedan root locus. Dakle, negativna povratna sprega, dakle, s onim minusom. Šta će da se desi? Desit će se to, kažem ovako, r locus. I šta ćemo da uradimo? Root locus neka ide po toj funkciji prenosa h sa 0.01 od vrednosti 0 do recimo 2. Ups. I pogledajte gde smo. Počeli smo sa minus 1, open loop pol je postojao, dakle to je ova crvena tačkica koju vi jedva vidite, i onda kako smo povećavali kružno pojačanje, ono DC kružno pojačanje, došli smo do minus 3. Ok, to je to, to očekivamo. Međutim, kada smo promenili tip povratne sprege u takozvanu pozitivnu povratnu spregu, što ovde već nema smisla zato što imate kompleksne brojeve, dobili smo ovo. Dakle, počeli smo u minus 1, isto kao i prošli put. Zato što kad nema povratne sprege, kad je ona ukinuta, modifier ne radi ništa i imate polove tamo gde su i bili. Međutim, kada uključite povratnu spregu, ovde nam pol ide ka nestabilnosti. I za vrednost DC kružnog pojačanja koje je jednako 1, udari u, vidite, gain, to je to pojačanje, koje ide od 0 do 2, dakle onaj parametar k, udarit će za 1 u 0, postaće sistem nestabilan i evo ovde imate odziv koji je sa e na plus t, dakle to će da eksponencijalno raste. Ako niste još uvek uvereni, ajde da promenimo granice, da ne ide do 2, nego da ide do 1, a time smo došli samo do granice stabilnosti, do početka pozitivnog dela realne ose, odnosno do imaginarne ose. Ovo je imaginarna osa vertikalno, ovde vam počinje pozitivni deo realne ose. I na taj način ste videli ono što smo zapravo i znali. Dakle, vratili smo se sada na sisteme sa povratnom spregom i mislim da sam nešto razjasnio što je recimo mene kao studenta bother, da sam ja razmišljao o tome, a to je bilo pitanje zašto kada matematika vrlo jasno kaže šta će da se desi, zašto se to ne događa? Ne događa se zato što imate nemodeliranu dinamiku, a ta nemodelirana dinamika je ovaj ovde pol, koji pre ili kasnije postoji. Ništa ne pojačava do iznad gama zraka. Šta je još ostalo? Iz analogne elektronike vidimo most, ostalo je ona beta mreža koju vam nisam spomenuo. Dakle, kod Wienovog mosta ste imali pojačanje A, ok, ovde je beta od S i to se vraćalo nazad. Dakle, ovako je izgledao sistem. Dakle, imao sam ovde sabirač sa plusom, dakle ovde je suma, i ovde smo dovodili na plus zapravo ništa. To je trebalo da oscilira samo po sebi. To beta od S, to ono što vam nisam napisao, je S sa S na kvadrat plus 3S plus 1. Dakle, to je ono što ste imali, kojom prilikom to S je normalizovano. S normalizovano je jednako S kroz R puta, ili nije kroz R puta C, nego je puta R puta C, SRC. SRC, i kada sam već uveo pojem normalizovanog, evo ga ovde, neka bude beta od S, neka bude beta od S, a ovde S normalizovano, piše šta je S normalizovano. Dakle, to je to. Zašto nisam izdvajao beta i ja? Zato što mi tu potpuno sve jedno. Meni na polove ne utiče gde sam podelio beta i ja. Gde dodajem nulu, ovde ili na nekom drugom mestu, nikakve veze nema. A upravo kada jurim polove, ja dodajem nulu. Gledam gde su singulariteti sistema, gde su polove. Ok, što je sad naš problem? Pa naš problem je kako ovo da upetljamo u naše povratne sprege. Dakle, očigledno ove šac metode ovde raste, onda pada, obuhvataju u sebi nekakve mračne trikove poput ovoga, neke mračne argumente koji vam
ne objašnjavaju zašto, ali kažu to je nestabilno. Čekaj, zašto je nestabilno? Matematika jasno kaže da je sve u redu. Jeste, ali matematika je, opisuje sistem koji ne odgovara našem sistemu. Sad moramo da vidimo kako ćemo u našim sistemima koje imamo da zatvorimo povratnu spregu i da to bude stabilno. I to je nastavak naše priče.